Dobrodošli u Garaža Motoshop, ja sam Michelangelo, danas pričamo o zaštitnoj obući za motocikle. Dobrodošli, vidimo se u garaži. Dobrodošli u udruženje na 2 točka. Bitno je da bude zaštitna moto obuća, znači da bude prava sertifikovana po ECE standardu moto obuća, da bude najudobnija moguća. Moto obuća kao takva ne proizvodi se u nekoj termo varijanti, posebno zimsko, jer to više zavisi do onoga šta vozač sa sobom nosi, ali da kažemo neki univerzalni komad obuće bi bila ovako neka čizma, klasična, relativno plitka moto čizma, vrlo malo fleksa i što smo rekli pre svega zaštita na đonu koji ne dozvoljava nikakvo savijanje. Kod većine moto obuće ono što nam diktira šta nam je udobnost jeste upravo odnos pete, prstiju, širine stopala i same dubine, odnosno fleksa, odnosno ulaska. Sve su to bitni faktori pri izboru obuće koju treba da nosimo dugo i koja treba nam bude udobna kako na motociklu, tako i mimo njega. Evo, dok držiš taj komad obuće, da li postoji određena vrsta obuća koja se koristi za skuter i vrsta obuće koja se koristi za one motocikle sa manuelnim menjačem? Evo recimo ta konkretna čizma. Ova konkretna čizma može se koristiti za bilo kakav vid vožnje, bilo kakvih dvotočkaša, trotočkaša. Znači, veliki mit je da skuteri ne zahtevaju opremu ili da zahtevaju neku posebnu opremu za vozača koja se razlikuje od klasične motociklističke odeće i obuće. Sa skutera se isto pada kao i sa motocikla, čak su u nekim slučajima u zavisnosti od tipa skutera ili mopeda povrede izraženije nego na motociklima, jer skuteri diktiraju malo drugačiju poziciju sedenja na njima, odnosno vožnje. Da li nju probamo na isti onaj način kao i redovne patike i cipele koje nosimo svakodnevno ili treba da obratimo pažnju na neke detalje? Malkice se razlikuje od probe svakodnevne obuće, jer svakodnevno obuće probavamo u zavisnosti od tipa sezone. Znači, letnje patike lagane probavamo na neku tanku čarapu, na opet drugačiji način hoda, dok moto obuću ipak treba da probavamo kao sportsku obuću, znači kao gojzerice, kao neke pancerice, rolere, nešto slično tome, da ipak treba da ostavimo malo mesta ispred, trećinu, pola broja ispred, za neku amortizaciju prednjeg udarca i takođe probavamo na neku sportsku čarapu. U zavisnosti od toga kome šta prija, ko šta voli da nosi, da li je deblja pamučna čarapa, da li od nekih aktivnih materijala, od neke merino vune, čak deblje svilene, ko šta voli da nosi, ali sa čarapom sa kojom bismo vozili, treba i da probavamo tu obuću. Uvek je preporučivo nositi zaštitnu opremu u svim uslovima, pa tako i leti. Ono što se razlikuje od obuće do obuće jeste da li ima neku ugrađenu membranu ili ne. Konkretan komad o kome danas pričamo ima Gore-Tex membranu, koja je vodootporna membrana, a dišuća, što znači da je za neke hladnije uslove pogotovo idealno, neće dopustiti, kad koža propusti, ta membrana neće propustiti, a može da diše. Ipak leti u njoj malo toplije. Treba da poznajemo sebe, da slušamo sebe, da vidimo šta je ono što nama pre svega prija i na osnovu toga i da odaberemo adekvatan komad obuće. Pre svega, uglavnom, urbani modeli se razlikuju svojim gabaritima u odnosu na standardnu zaštitnu opremu i samim time pružaju nešto manju zaštitu, ali sa benefitom komfora. Krenut ćemo od neke najoklopljenije varijante, koja je najsličnija čizmi koju smo prvo videli. Patika Gerne G Rocket je i nastala iz čizme. Znači, đon, ceo donji deo patike je zapravo deo čizme. Samim tim ona je zadržala krutost donjeg dela, naravno đon koji neće dozvoliti kompresiju, zaštitu na prstima, peti i skočnom zglobu, ali uz to je ipak jedna patika koja je i udobnija za nošenje svakodnevno. Konkretan model je opremljen Gore-Tex membranom, dok postoji model bez ikakve membrane, znači koji je samo koža i tekstil, bez membrane, ne pruža dodatnu vodootpornost minimum onoga što sam materijal pruža, ali u nekim toplim danima pruža još malo komfora jer dozvoljava da više noga diše. Ovo je model
koji više podsjeća na klasične sportske patike. Asocira na vožnju motocikla, krući i udobniji. Ako možemo samo da se vratimo upravo Naravno. na taj model, i on ima čičak da se zategne tu gore iznad zgloba. Neki modeli obuće, recimo, to nemaju. Koliko je bitno zapravo imati jedan takav bandažer? Suština je da zavisi od modela i od ličnih zahteva korisnika. On dozvoljava da više stegnemo gornji deo patike, da nam ona bude bliže iznad zgloba skočnog, da nas lepše stegne, da ne zavisimo onda od vezivanja same pertle. Ali ipak nije presudan. No, kao i sva druga obuća, s tim pošto je patika, dozvolit će veći nivo udobnosti pri nekom sedenju sa zadnjom pozicijom i srednjom od klasičnih čizama koje diktiraju ili srednju ili prednju poziciju nogu. Ovom prilikom želim da vas podsjetim da kao članovi udruženja na 2 točka imate 10% popusta u Motoshop garaži na sve regularne artikle, 10% popusta u prodavnicama Max Moment i 15% popusta na celokupnu moto opremu u Moto Revolution shopu u prodavnicama u Lajkovcu i Nišu, kao i 10% popusta na njihovu celokupnu ponudu motopneumatika. To su veliki razlozi da postanete članovi ovog udruženja i uživate u ovim benefitima, a detalji su u opisu videa. Imamo jednu tipsku urbanu motopatiku, teget belo-crno, dostupna i u drugim bojama, ali ovaj trenutno prikazani primerak je nešto što je malo neobičajeno za moto obuću. Takođe je u pitanju zaštitna patika, znači opet đon koji ne dozvoljava kompresiju. Naglašavam to mnogo puta jer jeste ono što je najbitnije. Nažalost, tržište naše kao i svetsko je preplavljeno patikama, često čak i od pravih renomiranih proizvođača koje se prodaju u prodavnicama zaštitne opreme, a nisu zaštitna obuća. Zbog toga vredi uraditi svoje istraživanje pre kupovine, da proverimo da je taj komad obuće koje nas zanima zapravo prava zaštitna oprema, da ta cena opravdava nivo zaštite koje ta obuća pruža, jer ima komada obuće kao i ostale opreme koje izgledom podsjećaju na moto opremu, često se nažalost i reklamiraju kao moto oprema, ali to zapravo nisu. Kod konkretnog modela prisutan je i produvljivi mesh materijal koji nam dozvoljava još veći nivo komfora u toplim mesecima. Opremljena je i Aquatec membranom koja neće dozvoliti propuštanje vode, ali ipak nije na nivou kožne obuće. Ono što gubi u tom smislu, dobija u smislu da je udobnija za svakodnevno nošenje, znači fleksibilnija je patika, glavna zaštita je u đonu, manji nivo zaštite je na peti prstima, skočnom zglobu i to je računica koju svaki vozač pravi za sebe. Udobnost ili zaštita. Ono što takođe svi treba uvek da znamo, a to je da je moto obuća poslednji uglavnom komad moto opreme koji jedan vozač sebi pruža, a stopala, odnosno noge, su prve na udaru koje se lome, odnosno povređuju. Tako je. Nažalost, često previđen deo opreme je oprema za donje ekstremitete. To je oprema koju nam je najteže da tokom dana menjamo na sebi. Najnekonformnije nam je da se preizuvamo i da menjamo pantalone ako dolazimo na neko radno mesto ili na neku svečanu priliku ili prosto ne želimo da i u trenucima dokolice izgledamo kao Robocop, što je česta izreka. Međutim, najučestalije povrede u udesima sa učešćem dotočkaša, svih vrsta dotočkaša, su povrede donjih ekstremiteta, koje zahvataju preko trećine povreda koje zadese vozače u slučaju nekog udesa ili pada. Samim tim, obuća je tu dosta značajna. Vreme u kome se trenutno nalazimo je predivno jer nam dozvoljava širok izbor i obuće i pantalona, tako da možemo da se udesimo za svaku priliku. Koliko jedna urbana patika možda nije podesna za situaciju u kojoj se nalazimo, zato imamo i varijantu motocipele. Crne ili tamno brown koža, cipela koja može da ode i za svečane prilike, i za neke formalnije sastanke, i prosto za lepše izlaske ko tako voli da izgleda, a koja je dalje zaštitna moto oprema sa vodootpornom membranom. Dakle, ovaj komad obuće, koliko ja vidim, možemo da uklopimo i sa nekim
lepim mantilom i sa sakom i sa nekim lepim pantalonama, košuljom i tako dalje. Upravo tako. Znači, sa bilo čime čak možemo da uklopimo i sa urbanom moto opremom, znači sa nekim tamnim pantalonama ili farmerkama, sa nekom jaknom koja izgleda kao njena civilna verzija, ali ipak zaštitna moto jakna. Svi ovi tipovi klasične obuće su odlični i za vozače skutera. Ono što se razlikuje, recimo, za vozače sportskih motocikala i nekih izraženih vrsta motocikala, možda nije najpogodnije za vožnju skutera. Jedan od tih primera su sportske čizme, odnosno čizma namenjena vozačima sportskih motocikala, pre svega vožnji po stazi u nekim ekstremnim uslovima, koje možda nisu najudobnije za skuter, jer su namenjene nekom napregnutijem stavu na motociklu, na nogostupima koje skuteri prosto nemaju. Znači, ova čizma nije udobna za hodanje, nije udobna ni za neki produženi boravak, touring ispravljeni, jer njen profil već diktira da ona ima nagnutiji položaj, da je tu izraženija. Ovo je čizma za avanturiste vozače, za neke off-road modele skutera, na primjer kao što je XADV, u tom nekom avanturističkom stilu. Opet je pogodna, međutim nije tako udobna, znači nema uopšte kretanje kako bi imala jedna mekša čizma, tako da u prethodnoj čizmi je daleko lakše hodati nego ovako nekom modelu. Ono gde prethodni model gubi jeste visina, znači jačina te zaštite, čvrstoća same zaštite stopala, i to su sve neki kompromisi koje sami treba donesemo da odlučimo pri samoj kupovini, a opet i prema nameni. Znači, nećemo istu obuću nositi po gradu kao što bismo nosili na neka putovanja, isto koje bismo nosili na neke oštrije vožnje koje uglavnom svi vole s vremena na vreme da iskuse. Generalno, cela je obložena zaštitnim materijalima, ali postoje posebne zone od interesa. Ono što smo malo prepričali jeste znači da ima đon koji neće dozvoliti savijanje. Znači, bilo da padne skuter, motocikl, dvotočkaš da ispadne na nju, neće dozvoliti da se đon kompresuje i samim tim neće dozvoliti kompresiju stopala. I to je ono što je zapravo i najbitnije, koliko ja shvatam, kada se bira moto obuća, da nema savijanje đona. Tako je. To je jedan od prvih uslova kada biramo obuću. Nije samo uslov za biranje obuće, to je zakonski uslov za dobijanje ECE sertifikacije da ta obuća bude zaštitna. Svi dodatni štitnici su opcioni i proizvođači ih stavljaju po modelu, a kupci biraju po želji. Uvek je dobra dodatna zaštita za same prste, takozvani Brooks nekada, na zaštitnim cipelama. Ono što uglavnom čizme za manuelce imaju jeste i neka dodatna zaštita za šaltanje, kako se čizma ne bi habala, već taj žrtveni deo. Sledeća zaštita nalazi se na samoj peti. Od avanturističkih i motocross čizama ona ume da bude dosta dublja, dosta izraženija, nego na, da kažemo, drumskoj obući. Dodatno i sama dubina čizme nam daje dodatnu zaštitu. Pri bilo kakvom kontaktu sve je to materijal koji će se trošiti umesto naših pantalona ili, ne daj Bože, nas sami. Da. Koja je cena jedne te čizme? Evo, upravo koje ti držiš. Konkretna čizma u regularnoj ceni košta 33.600 dinara, dok je trenutno akcijska cena 28.900 dinara u Garaža Motoshopu, dok traju zimski hladni dani. Jer se trudimo da u svakoj prilici mogućoj izađemo u susret klijentima, komitentima, mušterijama, pa tako i sa povoljnim zimskim cenama. Imamo i još jednu veliku čizmu, vratit ćemo se na ovu crvenu, dakle, ako možemo još jednom da uporedimo tu čizmu sa ovom malo pre što si držao zelenom. Naravno. Razlika između modela je evidentna. U zelenoj čizmi otićemo na putovanje i ostati u čizmama kad hoćemo negde da idemo. Crvena čizma je više sportska čizma, znači za ekstremne varijante sporta, za motocross, za enduro vožnje. Ovu čizmu konkretno često možete videti na Dakar takmičenjima i na svim sličnim takmičenjima ekstremnog tipa. Znači, ona pruža maksimum zaštite, ali je često deo jednog kompleta zaštitne opreme. Ono što se može videti lepo jeste razlika u širini ulaza u samu čizmu. To nije razlika samo do broja. Crvena čizma, između ostalog, deo sistema zaštite u koji ulazi proteza, ortoza ili štitnik za koleno, u zavisnosti šta vozač voli da nosi, koji se uvlači i u samu čizmu. I zbog toga taj ulaz mora biti širi.
Možda ste zaboravili da članovi udruženja imaju 20% popusta na izbor Dunlop motopneumatika u DUM DO servisu, 10 do 20% popusta na edukaciju Smart Moto treninga koju organizuje Asocijacija za bezbednost motociklista, 10% popusta na modifikaciju i preslačenja sedišta kod majstora Srđana u Surčinu i popust na tehničke preglede vašeg motocikla i automobila u autokući Don. Postani član udruženja i ostvari sve ove popuste tokom cele 2025. godine, a detalje pronađite u opisu videa. Uvek počinjemo od onoga šta je želja vozača. Znači u kojoj opremi on sebe vidi i uglavnom od toga krećemo sa probom opreme. Kroz probu vidimo koji nam modeli odgovaraju ili ne odgovaraju i da li možda neki željeni stil koji je bio zamišljen pre dolaska u radnju možda nije idealan za ono zašto želimo da je upotrebljavamo. I u skladu sa tom željenom upotrebom se sve više približavamo nekom modelu. Naprimer, ljudi vole često i retro izgled. Taman i poređenje, ovo je prethodnik one crvene čizme od malo pre, model koji se često dopadne ljudima, ali onda zaključimo da nije baš idealan za putovanja, za hodanja, za sličnu upotrebu, iako jeste lep jedan retro model. Specifičan je sam po sebi i ne bi nam dozvolio možda neke slobode koje neki drugi model bi. Ono što je najbitnije kod čizme, kao i kod svakog drugog komada opreme, jeste da nam je ona udobna. Možda nam se dopada ovakva patika, želimo jako samo nju da nosimo, ali prosto njen kroj nije nama odgovarajući. U tom slučaju prebacujemo se neki drugi komad opreme, koliko nam je on odgovarajući, na njemu se i zadržava. Ukoliko nije, onda nažalost ne možemo iz našeg asortimana izabrati nešto u kom slučaju radimo jedino poštenu stvar. Usmerimo klijenta na neki drugi izbor. Pored moto obuće i pored profesionalizma koji možemo imati ovde sa vama, šta je to još što vas izdvaja na tržištu, počeći od onog ovde u Beogradu, pa tako i malo šire? Hvala na lepim rečima. Prva stavka koja se pokazalo da znači klijentima, a definisala je naš stav i nastup prema njima, jeste što smo pre svega u garažu Motoshopu svi motociklisti. Znači svi smo prvo vozili motocikle godinama, vijali se i sa opremama i sa motociklima i sa vožnjama, a onda počeli da radimo u motoindustriji u različitim aspektima i evo na kraju sa samom moto opremom. Stoga u radnji ne držimo opremu kakvu sami ne bismo nosili. Kaže šta ne bi na sebe stavili, nećemo preporučiti ni nikome drugome. To se ogleda i u brendovima koje zastupamo. Naši brendovi mahom su manji brendovi ili ekskluzivni brendovi koji se bave samo određenom delatnošću, kao na primjer Gerne koji proizvodi samo isključivo zaštitnu obuću. Zbog toga zastupamo te brendove, zbog toga imamo lepu komunikaciju s njima i oni to prepoznaju i zato smo u stanju da te brendove približimo našem tržištu. I za tebe su takođe vrlo popularne kacige koje ne mogu da se takođe nađu svuda, to je ono o čemu si pričao. Reci nam nešto o modelima kacige iza tebe. Kaber kacige, odnosno Casco di Bergamo kacige iz Bergama kod Milana u Italiji, brend je koji je jedini ostao 100% pravljen u Evropi, 100% pravljen u Italiji. Pored toga u pitanju je porodična firma, što takođe nju izdvaja iz drugih firme proizvođača kaciga, a da su ipak velikoserijski proizvođač. Znači u pitanju je veliki proizvođač koji ne radi u malim ograničenim serijama, već je redovnu proizvodnju. Kaber se takođe izdvaja po tome što se isključivo bazirao na sektor najbolje kupovine, znači najbolje moguće kvaliteta za uloženi novac, drže se srednje klase i od nje ne odstupaju, nemaju izlete u niže i više sektore, pokušaje, pronašli su svoju nišu na tržištu, svoju poziciju i nje se drže. Kaber se posebno izdvaja po tome što je bio pionir modernih flip-up kaciga. Znači najviše su uložili u njihov razvoj, u dodatke za njih. Recimo, jedan od prvih proizvođača koji uveo naočare za sunce u serijskoj proizvodnji flip-up kaciga je bio Kaber. Prva adventure flip-up kaciga na tržištu, znači flip-up sa dodatnim kačketom, je upravo Kaber Tour Max, koji je danas jedan od najpopularnijih modela u Evropi. Za sva dodatna pitanja
uvek stojimo na raspolaganju. Ono čemu svi motociklisti, vozači dvotočkaša, bilo početnici, bilo seniori, ukoliko imaju bilo kakvih pitanja, nedoumica u vezi moto opreme, vrata garaža Motoshopa su uvek otvorena kao i sva sredstva elektronske komunikacije, od Vibera na broju telefona, preko kontakt maila, kontakt formi na sajtu. Takođe, još jedan način da se dođe na nas jeste putem ovog kanala, putem komentara na kanalu, komentara na videoklipovima. Tu se uvek trudimo da izađemo u susret. Nije svaki ulazak u prodavnicu nužno i kupovina. Mnogo ti hvala na izdvojenom vremenu i vidimo se negde na drugom. Zadovoljstvo je naše i vidimo se i vozimo.